deca, šta se desilo? Neka neko nešto kaže. Optimus je uništio Omega Bravu. Šta? Uradio si... Ono što je bilo neophodno, nije bilo vremena za još jednu odloženu bitku. Nekada je zemlja u opasnosti. I ti si uništio jedinu napravu u bilo kojem univerzumu sposobno da povrati našu planetu. Optimuse, trebalo nam je to. Nisi bio tamo, doco. I nije tvoj posao da preispituješ odluku na bojnom polju. Naravno da jeste! Sigurno je postojao drugi način. Nije tako jednostavno, Ratchete. Megatron je iskoristio Omega Bravo da napadne Zemlju. Optimus je spasio našu planetu. A šta je sa našom planetom? Svi naši napori, proliveni energon i bezbrojne žrtve. I šta? Ni zbog čega? Ispravna ili pogrešna odluka šta je učinjeno, učinjeno je. Ali imamo novi problem ovde na ovom svetu. Klonovi su upravo promenili pravila kada su bacili Jacka, Miko i Rafa u igru. Ajme! Pentagon priprema prvu fazu kolobrane. Moram da znam čim imamo posla. Na šta tačno mislite, agente Fowler? Možda bi trebalo da izađete i uverite se sami.